samo sam grlo prošišao. Dragoslav, opet lažeš. Rekao. Čuti, kupit ću ti Dinčićevu sliku. Jedno. Dragoslav nije. Eto vidiš da ne lažem. Dobro, ajde. Ja se izvinjam, malo mi je skočio šećer. Počupadam! Napeto je, napeto. Bez komentara, molim. Cakana, kako bi bilo da ti izmaciram o novom šjacu metodu? Ima nervoza da ti ne bude neku ruku na dušenu, a? Drago mi je da je Ana opet počela da verba. Bila je zapostavila muziku. Čekajte da im malo pomognem. Šta radiš to? To ti je šjac. Skloni ruke sa mog tela. Tebi sam 100 puta rekla da nemaš dijabetes. Gospodin, molim vas, prestanite, pa ne mogu više da izdržim. Jao, mama, pa ti si umetnica, treba da je razumeš. Da bi kako će da stvara, pusti je. Šta stvara? Rekvijem za mrtvo telo. Ti si staromodan. Ko je staromodan? Nije mama staromodan. Hvala. Ko je staromodan? Ona samo nema sluha. Ko nema sluha? Pa pitaj oca svog kako je bilo na mom performansu. Šta radiš to? Šjacu mora na golo telo. Šijacu. Ne znam stvarno, da li da se prepustim vašem laičkom tumačenju mojeg umetničkog bića ili hoćete silom to da promenim. A kako bi bilo, Cakana, da počneš da se spremaš? Jer je večer u 8. Ne bi bilo nikako. Što ne želim. Moraš da ideš. Lepo izgledaš, a čovjek je važna mušterija. A da izgled utiče na to? Da. Pa da, kao na zapadu. Ana, duša, da li je dosta tog komponovanja za danas? Jao, mama, pa ti kao da ništa ne razumiješ. Prvo će ti biraš, pa će da ostane nerealizovana umetnica i neurotična žena čitavog života. Svinga na to nešto na moj račun. Ne, ona to više onako. Više je uopšteno. Kao neki fenomen. Idem ja da pomognem, mama. Me uvek potrebna pomoć. Pogotovo ovako kadra. Ne znam da li je gore kad se svađaju ili kad se ovako uvlače jedna druga. Pa mama, ovo ti je Srbija, zemlja krajnosti. A otkud tebi to? Milica mi je rekla. Milica te. Vidno. Dobro, idem ja sad da plačem, pa kad se vratim ići ćemo na večer. Čekaj, što da plaćeš, jel te boli nešto? Boli me, duša. Kad vidim kako rasipam svoj život. Kako mogu da budem?